Marina Tucaković, čuvena hitmakerka čija je karijera trajala decenijama. Mnogi znaju njene stihove, ali malo ko zna detalje iz njenog privatnog života. 70. godina, dok je bila na početku stvaralačkog uspona, Marina je bila u vezi sa tada mladim pevačem Oliverom Mandićem. Njihova romansa trajala je 4 godine. Iako nisu krili ljubav, javnost za njihovu vezu gotovo da nije znala. Oliver je kasnije priznao da je Marina zaista patila kada su raskinuli. Ispričao je da mu je tada napisala pesmu Ljuljaj me nežno, a ubrzo nakon njenog izlaska raskinuli su. Ostavio ju je, kako kaže, zbog mlađih i lepših devojaka, a tada je nastupilo ludilo u njegovom životu. Ipak, raskid nije bio kraj njihove priče. Ostali su u kontaktu i nastavili saradnju. Marina mu je pisala pesme i nakon toga, osim numera Dođe mi da vrisnem tvoje ime i Bobane. Sa druge strane, Marina je o toj vezi govorila sa blagom dozom nostalgije. Tvrdila je da se ne seća svih detalja, jer je sve to bilo davno. Oliver je bio presladak, uvek doteran, potpuno drugačiji. Nisu se skrivali, ali jednostavno tada njihova veza nikoga nije zanimala. Ono što je posebno zanimljivo, Marina je tvrdila da je ona zaslužna što je Oliver uopšte postao pevač. Imao je, kako kaže, divne pesme, ali nije želeo da ih sam izvodi. Ubedila ga je da peva. Iako, po njenim rečima, nije bio veliki pevač kao Haris Đinović, imao je specifičnu boju glasa i stil. Oboje su rođeni 1953. godine. U vreme njihove veze imali su oko 20 godina. Kasnije su nastavili svojim putem. Marina je godinama bila u srećnom braku sa Aleksandrom Futom Radulovićem, dok se Oliver povukao iz javnosti. Njihova priča ostaje kao sećanja na neka drugačija vremena, kada su muzika i emocija išli ruku pod ruku.